Dragi ljudi, lepi moji, vidim preko ekrana da ste mnogo lepi. Dobrodošli na još jednu epizodu, 4. po redu, vaše špansko selo. Jedini podcast koji se Španac osudio da vodi na srpskom jeziku za sad. Ja sam Miguel Jaramillo i ovaj intro ću da imam svaki put na početku dok drugi Španac ne bude krenuo da snima podcast isto kao ja. I ne računa se Južna Amerika. Mora Španija, jer ako samo se računa po jeziku, gde ste, da niste me čestitali za svjetsko prvenstvo. Jer ja pričam španski kao Argentinac. Que mira, bobo, que mira, anda pa ša, bobo, que mira. Iako španski sa mnom nećete da učite ni reč, nadam se da ovaj podcast vam pomogne da upoznate malo više o ta španska tajna kultura koja vlada Španija neće da se zasna van granice. I da vam bude inspiracija ako učite španski, kad me čujete ovako lepo i tečno i budalaština koji pričam na srpskom, da znate da ako mogu ja, možete i vi koji god jezik da učite. Posle 2 epizode Božić specijal, danas će da bude različito, jer danas će da bude, ste spremni, Božić specijal isto. Danas ćemo da pričamo o iskustve što se tiče srpske tradicije za novogodine, moje lične, za Božić, Nova godina i Nova godina, da, zato što nema prste bez 3 krste i nema kraja godina bez 3 praznika u Srbiji. I znam da sam rekao da nema prste bez 3 krste, ali od danas ću ovako da kažem jer ipak sam stranac pa grešim i jebi ga. I naravno da ću da vam ispričam neki zanimljive priče od Španija za ova doba godina. Vi ste najbitni, tako da ako imate neka tema za koju želite da čujete ili jednostavno želite da kažete čao, možete preko maila, komentare na YouTube ili preko društvene mreže koji možete da nađete dole na description box. I sad da se ne izdržavamo 1000 godina kao svaki put na intro, ovo je špansko selo, dobrodošli! Vamos! Znam da jedva čekate da slušate sljedeća tema za danas, jer mogu i da vam čujem preko ekrana koliko mogu da vidim da ste mnogo lepi, svi. O čemu ćeš da pričaš danas, Miguel? Koji sranje si smišljao? Znate da svaka zemlja ima svoje veoma poznate tradicije, kao što smo pričali u prethodnim epizodama. 3 kralje, pa podvale u ime Heroda i svojih 1000 žrtve 28. decembra, ili pevanje Villancicos 24. uveče sa gitarom koja se javila iz Narnija. Prošle epizode isto smo pričali o Benito i kako sanja da Isus će da se rodi dok se on u stvari rodi u tom trenutku. Benito, probudi se čoveče! Ali Španija je velika i kao svaka zemlja je formirana od više nacije i različite tradicije da su preživjeli tokom vekovima istorija. Danas ćemo da pričamo o neke od najzanimljivih i prva tradicija je cagatío ili drvo koji kenja. Ne možete da pogrešite sa caganer, da je čovjek koji kenja u Belen, ovo je figurica i to smo pričali prethodne epizode. Ne, ovo je drvo koji kenja. Ova tradicija se izdržava oko Katalonija i Aragon, tamo u severoistok Španija, tamo gore, pored Pirineja, i nije originalno vezana sa hristijanstvom. Sve što slavimo dolazi iz neki paganski ritual. Uglavnom, cagatío je jedan magičan drvo koji funkcioniše na sljedeći način. Uzmeš jedan parče balvan, deblje ako je moguće, uvek deblje bolje. Pitaj žene, jer će ti kaže bolje deblje nego duže. I pokrije se čevetom, da je ne bude hladno uveče, znaš. Jadan drvo, nećemo waterboarding na njega, jer ipak nam je gost. I donesemo ga hrana. Da jede, da spava, mirno, lagano, svaki noć ovako da on lepo jede, pun pansion. Međutim, kad dođe noće buena,
da Noche Buena je doček Božića, deca ovako pokrijaju čevetom skroz, uzimaju štapove i bejsbol palice i ubijaju od batina da bi kenjao poklone i slatkiši. Sljedeći dan, ne, odmah, tu, ispred mene, ajde, kao da si narkotrafikant u granicu, tamo kod carina, ajde, sedi tu i dok ne kenjaš sve, nećeš da ideš kući. Umjesto drvo izgleda kao da je Saddam Hussein. Ali kaže tradicija i istorija da na početku kada ovo je krenuo da se radi, on nije izbacio velike poklone. Ja mislim naravno, jadan pokušava svaka godina da prože što veće i veće poklone da bi video da li ovako može lakše da se spasi. Kao da je jadan u Guantanamo. Priča što pre da imaš manje struja između noge. Tako da. On dobija ogromna batina dok deca pevuckaju tamo pored njega. I koje su te pesme? Jedan od njih imala ovako sljedeći prevod. Kenjaj drvo, badem i halvu. Nemoj da kenjaš sardine jer su mnogo slane. Kenjaj halvu da ima lepše ukus. Ako nećeš da kenjaš, udarit ću te štapom. Za tolikom batinom ima drva koji su kenjali Opel Astra 2011. 1.2 benzinac sa registracijom do kraja 2023. Samo da prestaneš da mi udaraš, molim te. To moj brat iz Barcelona je radio svaka godina i njena majka najsrećnija osoba na svetu dok ovaj ubija drvo od batina. Ista osoba koja nije mu dala da gleda Pokemoni jer su bili mnogo nasilni za njega. Da, tako da, živela Katalunija, Visca Katalonija. I od Katalonija hoćemo da uzmemo direktan let bez ikakva presedanja do prelepa Galicija, poznata po svoji morske plodove, zelenilo, kiša, sve, mora da se kaže, isto imaju El Camino de Santiago, Santiago de Compostela, Galicija, hvala ti da nam braniš od Portugalci, da nam ne zauzimaju zadnja čoškica gore u severozapad Španije. Manje poznati su po svoja tradicija, jedan od tradicija, koji se zove El Apalpador ili na srpskom pipač. I da bude mnogo jasno da neću da vučem od crnog humora sad i neću da kažem ništa vezano za pipač. Ali ako neko u svoja glava smatra da mora da misli o tome, neću ja da budem Elon Musk i da uđem u tuđija glava. El Apalpador ili pipač je mitičan lik koji reprezentuje čovjek koji nosi džak sa ugljom. Ja ne znam da li ima nekakve veze, ali kad smo mi bili mali, naši roditelji su nam rekli da ako ne budemo dobri, će da dođe čovjek sa džakom i će da nam nosi negde daleko. Divni su bili oni. Ali on nije loš čovjek, on je u stvari dobar. I kaže legenda i tradicija da noći između 24. i 31. decembar ipak je Španac, pa ne možeš da očekuješ da će ti kaže 5 o'clock i će da bude tamo u 5 do 5. Pogotovo ako čovjek je iz Galicija. Jer ako vi imate Crnogorci da su lenji, to smo mi, Andalusi, ljudi tamo u Galicije su neodlučivi. To je generalizovano, ali možda objašnjava zašto ne može da se odluče koji tačno dan hoće da dođe. Neka bude to iznenađenje. On siđe dole iz brda gdje živi on, jadan, crn kao ugalj, naravno, i dolazi po selo i gradove da pipa deca po stomaku i da vidi da li su jeli dovoljno. Verovatno nikad se nije upoznao sa naše deca u Andalusi i u Srbiji, isto znam i ja, da kad ideš da podsjetiš neko mora da ti kaže majka pre nego što uđeš: nemoj da pitaš ništa, nemoj da uzmeš ništa iz tanjira i nemoj da kažeš da te donesu Coca-Colu. I jadan ti ako si to uradio nekad. Možeš da vidiš kako te majka ubija od batina samo očima. Mnogo tvori oči, što više može i kaže:
I ništa ne kaže u stvari, ali ti znaš da kad dođeš kući, to je to. Pipač ne. Pipač se raduje da deca jedu i ako su bile dobre i stomake su bile pune, onda šalju veterinar pa može suvo meso da se lepo napravi. Ne, šalim se naravno. Ako su lepo jeli, on nek donese neki šaku kestena i možda neki poklon. Ne znam koji, tipa vaga ako su bili preterali ili ogledalo ako su lav u horoskopu. I kad on je završio svoj posao, on se vraća na brdo da nastavi sa životom. Ali ja bih volio da vidim nešto više od njega. Fali mi ovdje neki backstory. Kako on je postao takav? Jer na jednu stranu majka ti kaže uvijek nemoj da jedeš, budi dobar. I on ti kaže jedi što više možeš. Možda jadan ceo život samo dobio ugalj 6. januara. I sad će da se osveti od statka deca. Eto, ako idete u Galicija, pitajte za njega i donesite ga neki poklončić. Nešto sitno, može nešto od Kineza, na primjer šolja neka. Ali pošto nije dobio ni jedan poklon u ceo život, možete šolja, ali ove najružnije što se prodaju kod Kineza. Znate koji mislim? Ove što imaju štampane roze ruže, ali mnogo loše štampano, kao kad ti baba tetka šaljete šestitku neku na Facebooku. Kafa, Deda Mraz, ruže, tweety za neka razloga i piše jedna lepa ruža za jedna ruža još lepša i taj fazon. Znate na šta mislim? Kupite njega nešto za El Palpador, kupite nešto Pipač, da čovjek bude srećan, jer Hristos će da se rode uskoro. Za katolici će da se rodi sutra preko sutra, za pravoslavci još malo. Isus je po meni kao Cervantes, da se kaže nismo sigurni kad se rodio, ali pošto se zove Miguel i 29. septembar je sveti arhangel Mihajlo, pa da je Miguel na španskom, Mihajlo, verovatno je bilo tad. Pa svaka vam čast, istoričari. I ne mogu da propustim ovaj trenutak, da kažem. Cervantes, Džukela, ja sam 99,4% španac, prava rasa, Džukac si za mene. I 0,6% Perzijac, ali nebitno. Cervantes, mešanac. Svi znamo da se sve na svetu menja. Sve se transformiše, dobija novi oblik, granice se pomeraju. Danas, na primjer, Andalucija je samo jug Španija i sutra će da stiže do Vojvodina, ko zna. I mislimo da tradicije će da ostane iste do kraja sveta, ali ponekad neke nove se formiraju ili samo jednostavno evoluiraju. Aj, Miguel, šta ćeš da kažeš? Ova naša Srbija zna da drži svoje tradicije čvrsto. Jel? Stvarno? Dozvolite me da vam ispričam jedna priča. Možda ću da izmišljam, ili možda ne. Bilo jednom, možda nedavno, ali davno dovoljno, gdje je jedan prosječan Srbin, da ćemo da ga zovemo na primjer Matej. Matej šta? Pa ismišljao sam lik, otko znam. Matej Matijević, eto. Matej Matijević, taman da bude po novinama. On se probudio samo što je prvi zrak sunce ga lagano udara na facu. Ljubio na čelu svoju ženu, da je i dalje mirno spavala, gledao u kamin, da je već bio ugašen, ali i dalje lagano ugrejaju žarom. Oprao facu u lavor, uzeo svoja puška i svoj sekir i izašao pravcu ka šumu. Malo pre nego što je stigao, odmah pred ulaska šuma, pucao je u vazduh za puškom da bi javio drugi muškarce da je već bilo vremena da se iskuplja badnjak. Pa! 4 puta. Posle malo vremena šetnjom po šumi gdje je mogao da čuje svaka vrsta ptica koje Bog je napravio, sve mogu da čuje. Našao je mlad hrast, razgranat i perfektna veličina da može u rame da se nosi. Ostavio se kir na stranu, prekrstio se čovek tu, izgovorio molitvu pomozi Bože i pevao je badnjače rođače
i malo ej sekir oštrati alata, jer je voleo tu pesmu, kada radi, pa onda seče u 3 maha da patne na istočnu stranu. Ni da patne u drugi drvo, ništa, samo direktno na zemlje. Pam! Uzme badnjak na desno rame i krene nazad na selo. Posle ceo dan molitve, žurke, piće i sve, kad već padne mrak, naše Matej ide kući i donesi svoj vatnjak, gde kaže ženu i svi ukućani: dobro veče, srećno vam vatnje veče, i svi odgovaraju: Bog ti dobro dao i sreće imao. On uđe u kući i krene da kaže piju, kvac, i tako dalje, baca orah i kukuruz na svaka strana, svako čošku u domu, pogotovo tu gde cela porodica će da večera taj noć. Premazuju badnjak medom i vinom i onda badnjačar, naš dragi Matej Matijević, ljubi badnjak, zatim svi ukućani. Sve, dok kaže Božji mir, Kristo, 3 puta u stvari, Kristo se rodi i tako dalje. Ovo je predivna slika. Cela porodica uživa zajedno dok večera. Jeste da sve je posno, ali ako znaš lepo, možeš svašta da napraviš. Raj od posne sastojke. I onda svi se grle mirno, gledajući vatru u kaminu dok igra i čekaju da stiže Božić. Naša Srbija zna da držiš svoje tradicije čvrsto, nema veze koliko vremena prože. Jel tako? Tako je. I sad, kao paralelni svet, imamo druga priča. Na drugu stranu univerzum imamo Đura. Đura je preduzetnik i probudio se u 11 sati jer je mora da radi 31., 1. i 2. Jer ako ne radi, ne prima platu. Jebi ga. Ali bar je on svoj šef. I nikom ne dugujem ništa, osim poreska uprava. Živi sa ženom i sa kućetom u stanu od 40 kvadrata gdje plati 850 eura plus račune, ali nije to bitno jer za novu godinu je dobio Sony peticu. Pa konačno, posle 6 meseci ima jedan slobodan dan da može da proba jebenu Sony peticu sam kući na miru. On je mislio sad ću ja da igram malo Fortnite, 5 minutice, ali mnogo se isnervirao jer klinci su ga povedili stalno online. Tako da, kad je primetio, već je bilo 8 sati uveče. Žena kucala na vrata, vraćala se za posla jer ona radi u kiosk, pa je morala da radi taj dan. Kad ga pita, je li ti, da te pitam nešto, ali možeš da pauziraš ovo sekundu? Ne mogu ljubavi, ovo je online. Ajde bre života, ti ugasi to, jer se kupio badnjak. Savoravio sam, to svaki muškarac je Joker rečenica od kad ima 3 godina dok ima 85.000 godina. Zaboravio sam, tako mi funkcionišemo muškarci, tako da on kaže, ne znam, zaboravio sam. Tako da Đura mora da trči sad dole na ulici, da traži neko da bar na neko čošku proda neki badnjak, srećnom pa nađe zadnja kesica gdje ima 3 lišće hrast, 2 zrno kukuruza i 1/4 oraha. Vraća se on kući, sav srećan i pokaže svoju ženu, evo vidi, našao sam, samo mogu da nastavim da igram Sony peticu na miru. Kada žena gleda kaže, šta radiš to? Moraš da izađeš napolje i da kažeš dobro već u kući sve i tako dalje i tako dalje. Ajde vraćaj se napolje pa čekaj par minuta ili ne, taman, idi po cigare da sam ja zaboravila da uzmem i uzme za tebe jer sutra ništa ne radi. Da uvijek kažeš da imam i na kraju uzimaš moje i ja ostanem bez ceo vikend. Tako da ide on kao pokišan pas, ide do kiosk i se vraća i krene ceo ritual. Dobro večer u kući, dok se žena pravi iznenađena kao da se nisu vidjeli ceo dan. Onda piju, koc, baci kukuruz, ali baci kukuruz ne mnogo daleko, jer to mora posle da se čisti. Iako kažu da nije dozvoljeno, nego pas koji imaju je mnogo halapljiv i on bi pojeo sve što padne na pod. Iako izgleda da on ne gleda ništa jer keca jastuk na čošku, ali on vidi sve.
Zagrejaju u mikrotalas posnu večeru, da je parče riba od juče i malo kuvane povrće. Pre nego što diraš hrana! Jedna slika sa Instagramu, jedu i puštaju Netflix da čekaju 12 sati. Čekaju 12 sati, mislite da kažu jedan drugi Hristos se rodi, da se zagrli, da i ne. Zbog toga i da bi napadali cheesecake koji čeka u frižideru, jer posle ceo dan posna hrana, organizam ti traži nešto jako pred spavanje. Tako sa ukusom mascarpone, mleveni keks i džem spavaju, jedva, jer pas mnogo hrče i zapeo je da legne između njih do sljedeći dana. Gde konačno stiže Hristos se rodi, ovo je Božić na modern način. I šta da radimo? Tradicija mora uvek malo da se promeni i da se prilagođava vremenima na koji živimo. Znam da ste vi svesni da ovo je samo dramatizacija i da ne dešava se ovo često, niti se desilo nekom koji ja znam. Bar znam da to znate. Ako vam je prvi put i vam se sviđa o čemu pričam, naravno, uvijek možete da udarate ovako jako taj subscribe dugme. Na slučaj da vam se ne sviđa, uvijek možete da napišete komentar dole i naravno ćemo da nađemo rešenje za to. Ćemo da nađemo rešenje na moju stranu, naravno nije ovo pretnja. Mene pretnja isto kao kad kažeš poštovanje i neko te odgovori ništa manje. Mene od uvijek to zvučilo kao pretnja, kao da ti druga osoba kaže bolje bi ti bilo da me poštuješ. Ali to su moji lični tripovi i neću ja da vi sad padate na to. Jedan stvar koji za mene je još veći trip i da ne mogu da prestanem da razmišljam je: ako u badnji veče svako ko uđe u kući ne može više da izađe do sljedećeg dana kad se donosi badnjak kući, ali sljedeći dan da bi izašao napolje mora prvo neko da ti dođe kući da bi zapalio vatnjak i da bi rekao život i sve i sreća i tako dalje, tako dalje. I to su generalno deca. Ja mislim da svaka godina ima jedna deca koja u badnji veče spava na ulici. Ili to, ili neko krši tradicija, a znamo da niko ne krši tradicija, tako da to verovatno je jedan dete jadan koji spava na ulici, jer nekako mora da se krene taj domino efekat. Ja idem kod tebe, ti ideš kod mene, ti ideš kod drugi, ide kod drugi, kod to, mora jedan to da krene taj efekat. E sad, da li je taj dete isti svaka godina ili se menja svaka godina, to ne znam. Ali je dosta hladno napolje, tako nadam se da bar su ga pustili u podrum da spava. Ali nije ni bitno šta radite, da li za Novogodinu, da li za Božić, da li za Crsku Novogodinu, da li je Saturnalija, da li Merkuralija, šta god slavite. Samo da ste živi i zdravi, da uživate u Novu godinu, da ste sami sebe uvećali da će da bude bolje od prethodni. I ko sam ja da vam kažem drugačije. Samo još jedan profiterol i u ponedeljak ćemo da krenemo svi na dijetu. Svi ćemo da krenemo. Ajmo svi zajedno. Hop, hop, hop. I da vam pitam, da li ste već naučile da sklopite poklone? Ajde, već dolazi vreme da iznenadite voljene osobe i svaka godina isto. Uvek moramo da gledamo tutoriale kako se zabiju poklone koja je vezivanje kravata. Ne pričam sa poklone od Deda Mraza, a? Pričam od poklone od osobe do osobe. Jer za Deda Mraz oni rade to sve zajedno na fabrici. Iako ponekad neki elf nije baš neki stručnjak sa poklone, ali rade to najbolje što je moguće. Ja sam već pitao Deda Mraza za svoj poklon i hoću da me ponese slobodu. Jer kaže srpska izreka da ko dobija poklone prodaje slobodu, tako da mogu da primam poklone, da dobijem parice za slobodu i da dobijem
nazad slobodu opet na drugu stranu. To je za mene bilo perfektan biznis za ovu novu godinu. Što se srpska Nova godina tiče, napišite na komentare da li slavite ili ne, da vas čujem, pošto ja sam čovjek da ni od čega nema pojma, kao svaki pošten muškarac, pogotovo i španac, umem da pričam od svega, a ni od čega ne znam ništa. Međutim, kroz godine iskustva sam čuo dve stvari. Jedan mi je fantastičan i drugi mi je još više fantastičan. Prvi je da za srpska Nova godina, ako si imao pare ili ako te ostalo nešto posle paterice, materice, mučkalice, Božić, Nova godina i svega, svaka ti čast. Imaš da proslaviš još jednom pre nego što staviš kuću na hipoteku da bi mogao da jedeš sljedećim mjesecima. Ako si bio normalan i nisi živeo na Dedinju, na primjer, pa spavaš po ceo dan. Em ne trošiš snagu, ni hranu, em uštediš na kisioniku, tako da to je sve je prednosti. Ako si gladan na doček Novu godinu, pojedeš tradicionalnu večeru za ljude koji nemaju mnogo resursa i to su tople, krofne i šampanjac. Da stanemo ovdje sekundu, ja mislim, verovatno umjesto ta flaša Moeta mogo si da kupiš bar po 5 ćevapa sa svaka osoba u porodici, kupus, luk, urnevez, 2 porcija pomfrita i jedno 2-litarno Coca-Colu za celu porodicu. Ali ko sam ja da vam pričam ovdje gluposti, bolje kupite šampanjac i krofne, neće se da jedeš rostilj, da jeste jeftinije, ali nije tradicionalno bre. Svakako ako nisi baš porodičan tip, umjesto da ideš da spavaš sa ženom posle krofna i šampanjac, ideš posle do kafane pa čekaš tamo da izađe sunce, jer kako kaže moja majka, tokom noć nema ništa da se traži po gradu. Pa nam čekaš da krene sunce do jutra i nema problema, ne ideš po mraku u gradu. Ovo je prvi stvar koji za mene je fantastičan. I drugi stvar je da jedna tradicija je da za Novu godinu se jede glavu od koje god životinja si jeo za Božić na pečenje. Bilo to svinja, bilo to jagnjeće, šta god. Da ja nisam mnogo pametan, da kažemo, ali računamo da ta glava je odstojela bar nedelju dana. Nisu imali frižider, a dobro, su imali sneg napolje, okej. Ali glava? Znam ja od neke osobe koji jedu jagnjeće oči kao da su bombone. Ovako sisaju oči, fuj! I ti kažu, za tebe mozak koji je najbolji deo. Hvala ti, ali ja sam španac i to mi je malo fuj! Mene su ipak lepše puževi u sosu i patačići od žabe. I ja sa ovim dobrim, divnim porukama stižem do kraja ovog 4. epizoda. I još jedna nedelja da čekamo. Sljedeća nedelja ću da se zatvorim u sovu na vrh Kopaonika sa svojim 12 grožđe, mleko, keks za kralje i bejsbol palica ako vidim da neka Kamila će da mi se usere u dnevnu sovu. Imat ćemo mnogo više o čemu da pričamo i kao i uvek, ako vam zanima neka tema ili želite da jednostavno kažete čao, možete da se javite preko komentara na YouTube, mail ili preko društvene mreže. I sad vam želim prelep Božić ako slavite, koji god Božić da slavite, ili Hanuka ako volite, Feliz Navidad i vidimo se sljedeća nedelja. Ja sam Miguel Jaramillo i ovo je bilo Špansko selo. Budite dobri, ho ho ho! Pozdrav!